noćoše. Šta je mini noćoše? Mesto gde ćemo voziti i ispitivati neke zanimljive poznate ličnosti. Dok ih vozimo kroz grad, mi ćemo pevati i džuskati. Nalazimo se u centru Beograda, gde ćemo pokušati da se bez većih problema proguramo kroz saobraćajnu gužvu. Izvolite, gospodine. Ja prvi put vozim ovaj auto i mogu vam reći da mi se dopada. Navigacija nam kaže da smo uskoro stigli na lokaciju gde ćemo pokupiti jednu veliku zvezdu. Dobrodošli! Dobar dan! Nenad Knežević, Knez. Dobar dan, dragi gledaoci. Ćao, Mina. Kako si, Mina? Ja sam sjajno. Kako ste? Prvo pojas, dragi gledaoci. To je prva i osnovna stvar. Sigurnost na prvo mjesto. Koliko bi bilo bolje da si ostala. Ljubio bi tvoje usne kao nekada. Sada jadno moje srce tuga ubija. Kad bi znao da si ikada. Pa kaže, mene voljela kao tebe ja. Da si ikada mene voljela. Da li ste više za neka sportska vozila, sportska manja vozila, sportska vozila, znači isključivo sportska i posjedujem jedno sportsko vozilo. Inače, odmah da kažem da ja više volim više volim motore nego automobile. Da? Da, ja sam inače stari vespaš. Imao sam apsolutno sve moguće modele Vespi, a onda je nekako logično bilo da pređem na te, malo da kažem, brže automobile i manje automobile. Tako da posjedujem jedan Audi TT koji je dvosjed i kabriolet je. Znači, čak i dok njega vozim, volim da osjetim taj vjetar u kosi. Šta slušate u kolima? U kolima volim da slušam radio. Dobre. To mi je onako, da kažem, to me opušta. To je u stvari jedina prilika kad slušam radio, to je to samo u kolima. A gde ste najdalje vozili i u kojem automobilu? Najdalje sam vozio do Göteborga, Beograd Göteborg. Da li verujete ženama za volanom? Evo. Vjerujem. Žene onako, generalno slove za slabije, lošije vozače od muškaraca, da kažem. Šta ali meni fali, žena, ajde. Kad žena dobro vozi, onda ne može apsolutno nijedan muškarac da joj priđe. Eto, romantičnije neko putovanje? Pa recimo da je to bilo do Venecije. Da, do Venecije to putovanje je bilo stvarno predivno i romantično i šta se sve izdešavalo usput i uopšte, jer je bio inače karneval tada u Veneciji, tako ću ga zaista onako pamtiti kao najljepše, kolima naravno, eto to kažem, i sami put kompletan. Ja se nadam da ćemo imati priliku sledeći put, pa makar do Venecije da se vozimo, i da ova priča traje još malo duže, ali ćemo mi polako morati da vratimo Nenada na željenu lokaciju. Tako je. A mi nastavljamo sa našom emisijom. Ostanite uz Automoto Show i hvala što ste bili u Minom ćošku. Do sledećeg viđenja. Sve najbolje. Ćao. Ćao, ćao.